Evo ga, rođak vuče ribu života u vodi do prsa. I kreće desno prema travi. A ode u ovu travu, jebo majko. Idemo u pomoć, po ribu, u travu. Je riba nakon 9. 9. griz. Prva riba van. Ako izađe van. Blizu mene dole. Bot otak. Otak. Jebo majku. Au. A znaš koliko je falo da ga pokupim? A vidio sam koliko je falo, ali otak. Dobre, čestitam. Mah. Za dlaku. Bolje da kupi bolje udice. Da, da. Tu nisam mali merenom konja. Mislio sam da je veća riba. Pa ja sam mislio da je veća riba, na kraju koliko je bila ne znam. Točno, ali... Ali C27 pije. Da. O! Jo, da mi to sa brate mi. Evo! Dobre. Sve u svemu dobre. Niste obrži video. Briši video.